E, odmah da kažem jednu stvar, ako želite da snimamo još klipova, imate ovdje dole... Alo, Srblje! Gde ste, Beograđani? Bio juče gradonačelnik Siniša Mali ovdje kod nas, na Karaburmi. Hvala mu na tome. Skrenuo je pažnju, nemam problem. Divlja deponija ispod Pančevca. Ova divlja deponija je izvor života za naše komšije, za nas koji tu žive, koji tu rade, koji klasiraju to smeće, koje čiste celokupnu Karaburmu od kartona, od plastike, od stakla, od svih onih stvari koje mi bez veze bacimo. Tako da, ta ideja koju ste imali, gradonačelniče, da ovdje napravite parking za kamione, nije uopšte loše, mislim, može, ima mesta, ali ajde ovim ljudima rešite nešto. Svaki godin ih cimate da glasaju za vas za kilo keksa, bio bi red da im uradite neku korist, da im uvedete vodu, da im uvedete kanalizaciju, da im date neku struju na socijalnu ili tako nešto. E, a kad smo kod struje, ja inače ne primim ove političke vlogove, niti mi je to ideja, niti želja, ali zbog ovog slučaja sam rešio da do izbora planim svaki drugi, treći dan da izbacujem ovako nešto i da boostujem i na Facebooku i na YouTube. E, to bi bilo to za danas, evo da pogledamo kako to izgleda.